Da li vi kao borac za fudbal, evo ja smatram sebe takođe takvim, da li osjećate neko ohrabrenje da ipak neko to gore vidi sve? Pa definitivno da je nameštanje fudbalskih rezultata i neregularnost problem broj jedan u svetskom sportu. Dakle, ne odnosi se to samo na Srbiju, to se odnosi na čitav svet. FIFA i UEFA kao dve najveće sportske organizacije na svetu nemaju interes da njihov sport, naš sport, fudbal i čitav imidž ove industrije kvari bilo koji. Shodno tome ulažu velika finansijska sredstva kako bi preventivno delovali na bilo kakvu vrstu neregularnosti. U tom pravcu industrija mora biti zaštićena. Ono što mi gledamo u srpskom fudbalu poslednjih meseci, verujte, to je, ja sam igrao fudbal 90-ih godina kada su klubove vodili ljudi sa one strane zakona i tada se pričalo kako fudbal nije regularan, verujte mi da je to bilo zlatno doba za ovo što mi danas gledamo. Ovo danas je zaista izgubilo svaki smisao. Naročito mi je žao što centri poput Pirota, Tatka, Udice, Kraljeva, praktično više i ne postoje. To su gradovi koji su dali do jako puno iz srpskog i jugoslovenskog fudbala dobrih igrača. Nažalost, tamo se fudbal gasi, a gase ga oni koji fudbal nikada nisu ni igrali. Tako da, nadam se i vi kao jedan, ajde da kažemo, manji klub sa juga Srbije koji ima ipak fudbalsku tradiciju, da ćete preživeti ovu tranziciju i da ćete naći svoja mesto u srpskom fudbalu.